A baba i Vrušilovićka domine igraju. Ja i prekino, pale one domine. Dolaze one do vrata, gledaju. Ne mogu one da vide da sam ja, jer ja skinem naočare. Znaš, kaže ne, ko je? Ja kažem, otvori! Kaže ne, ko je? Mi smo Ličani, mi smo došli kod vas spavati u kući, gdje ćemo sad staviti ove stvari? One u plač briznu, jer one se još sećaju drugog rata. Evo, ja onda kuđe, kaže, nije. Evo, bombona, liveni, čuruš.